I pozu svima ljudi nastavljamo dalje sa Far Cryom. Idemo da eliminišemo tog krova već jedan put. Čekaj da vidimo, ovdje je magva, zajebano, boga mi. Ovo je ko neka patrola. A ovamo da vidimo, sve da su to, a niti samo ti tu. Sad će vidimo. Ajmo ovako. Jednog samo mando. I još jednog. Dvojica su gotova. Trojica su gotova. A može i četvorica, nisam siguran. Ja ne vidim ovdje više nikog. Možda sam i četvoricu ubio, a da nisam vidio. Čekaj, jedan. Dva. A, jesam. Svu četvoricu sam skinuo ipak. Aha, eno ga dečkić. Eno ga dečkić. Idi tebe u pizdu materinu. Ima ih dosta izgleda. Doći ja krenu prema meni. Ne vidim nikoga, vala. Mislio sam da će da krenu. Ali izgleda da neće. Ništa, ajmo onda polako. Ajmo polako ovamo. E, nekoga sam sad vidio. Tri, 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 tri. Tri lika idu. Sad su stali bogni. E, vidio, neko me vidio. Neko me vidio. Evo ga ovdje jedan. Aaaa, baš njega sam vidio, jebote. Da me ovo gađaju, znači jebote. Ha. Ja ovdje nikog glava ne vidim. Taj je odozvod nekog gađa. Dao da se približi malo. Eto da tamo neku pozadnji. Dao sam, skinuo sam jednog. Aha, jedno ga ovaj. Majmun. Uuuu. Dao sam ga ubio života ti. Oh, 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 padaju glavice čajeće. Dobre, dobre. Uf, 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 uf. Pa da li nije pao života ti? Umri bre, kučko. Kada mi je ovdje još neko sa kuće. Gdje je taj? Eto ga tu. Da li ga pogađam uopšte? Nisam siguran. Oooo! Šta sam mu uradio, čoveče?
Znači, jebao sam mu dandao. Jebao sam mu dandao, znači, definitivno. Odakle? O, jebem ti majku! Sredio sam ih. A, javit će ti se malo sutra. Report. Dr. Krieger, našao sam ti Dr. Krieger. Če da saznaš vrlo uskoro? Vidjet ćeš ti ko sam ja. Nema zebancije sa mnom. Samo, ovo je bilo baš lako, mogu vam reći. Ali baš lako. Nešto, da li se ovdje završava? To jest, misija nije bila kratka, ali ovaj deo sad ovdje baš bio lako. Mogu sam smakao iz jednog metra, sam gubio čajče. Ne znam da li je ovdje kraj. Ajde da vidimo. Šta se dešava? Ugotovo? Ajde kraj, molim te. A završio sam misiju. Evo je, došlo je. Dobro. Dobro. Krov, gotov si krov. Opa. Sada će vidimo šta će se desi. Opa, bato, opa, Đurđo. Ohohoj. Pazi gdje gledaš, Jack. Obanja se ona za čas vam, čovječe, za minut završi sve. Ajde, posvetit ćemo ih, ako ti tako kažeš. Ništa, ljudi, ubili smo i ovog čikicu sa šeširom. Dobio je metak u glavu, kao ništa, znači nije znao šta ga snašlo. Idemo da nađemo tog doktora Kriegera i da nađemo tu njegovu ustanovu jebenu. Pa će da vidimo šta i kako. Ajde, učite ga, bre. Iz nekog razloga neće da ga učita. Ajde da vidimo. Hoćeš, nećeš? Ništa, ljudi. To je to za danas. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!